Počeli smo. Nemoj mi, idi bot. Hm? Idi bot, nemoj mid. Šta? Zato što... Njem mid treba jedan. Da smonim... Gdje se ovdje? Pa tako. Izvinjavamo se na prekidku. A znaš zašto? Zašto ne može da ovo, da to rade botovi? Ja sam odmah vidio da to nisu da to normalno, da nisu botovi, brate. Pa da. Ovaj 1. april i ovi... Ovi botovi su malo zajedno. A stvarno sam se, ja kad sam pogledao botovi, ja sam se prošli game, brate, telo sam onim botovima bio, ja sam te gledao, brate. Ja ne znam, brate... Ja sam rekao, brate, mislila sam da ono stvarno dobro za vežbanje. Još ja gledam, uglavnom botovi dođu posle nekog vremena, oni odmah došli. Pre nas. Sama fan, hvala. Brate, nemam ku, what the fuck, ja da umrem, brate. Glegni to vame. Nice try. Ova Morgana nije dobar igrač. To već vidim. Morgana? Fata Morgana. Don't psuj. Ok. Ok. Znaš da taj skeč? Onaj crn kad kaže ok. Ne? Znaš da taj skeč kad onaj crnac kaže ok. Možda? Šta kažeš? Možda. Možda, možda ne, možda da. Željur. Sad će sudom probati da mi daju možda. Če da umrem, bre. Već. Vidje, ovo će do spuna da me pati. Easy. Dodge like a pro. Strašno. A je strašno, je strašno. Ajde, Jasuo, dođi. Ajde, dođi da umreš. Jesi ti to rekao, umreš ili dumreš? Dumreš, easy, bro. Kopiraš. Nemoj lagat, to sam ja prvo rekao, ne sad lagat pred publikom, molim te. Nemoj lagat, za vas. Prvi kill. Nije naš. To je već... Wow. A žlju. Brate, ja sam dodging like a pro. Jo, Glik ima više od pola health-a ide na B. Pravo sam se flash-am! Sad ću umrem, da ću umrem, jebem ti sve. Jebem ti život sam propao, bre. Ne znam koji mi je kurac. E, popiti košta 450, pa šta ako ga ima, bre, ako ima ovo, jer da znaš, nije skupa. Ko šta? Popiti košta 450. Ozbiljno? Da, šta si ti mislila, 6300. Ne, sam. Šta? No, još će da košta 630. Ko? Predajem se.
Brate, be, ova je so, šta je ovo? Stvarno dobro igra, be. Ne mogu ga dobijem. Ne, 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 master. Ne, master se plesao, pokušao da me ubije. Ne, ne mogu tako, nisam, ne, to vao ga nisam, brate, ubili ga minioni, hvala Bogu. Brate, kako valo mi je, bacio sam na WMD, brate, onako 0,1 sekundu, nisam bacio. Ma užas. Ovo se opet neki pro. Znači da sam ošim sve sve sve. Kako ti mene mučiš, jao. Znaš li ću te zaklati? Nemojte, molim vas, gospodjice Saraj. Ok. To. To. Ok. Onako, ok. Ja ne mogu, bre. Ovo nije za mene. Tebi stvarno treba neka medicinska pomoć, ali ne znam koja. Kako loto je to, brate, ne znam kako sam uspravo bio da gubim liniju. Mislim, ja nisam zapravo nikad gubio, ali sam bio profi. Zuk, easy bro. Ne znaš da revorkuju sad katu, mislim, buffuju 9 sekunde će možda ulta, brate. Počne se vrti i da baca mačevi 9 sekunde, brate. Nova to. Mislim, neće bude ove tove, zato što ti ubiju 10 puta tad. I ti prekinu, ali... Svekako. Kad je ne bi dirali, bret. Znam što to vala bi sve. Brate, Kata, ja kad sam prva nekoliko puta igrao, mnoho bila slab. Mnoho slab čempion, ali nije slab, ja kako znaš da ga igram. A kad ne znaš da si igram, mnoho slab. Pazu ne da ozi znaš da je. Ne be brate, šta se desilo? Brate be, jer me ovi zebavaju brate u Riot, namjerno baguju ovo moje brate, šta je ovo? Bacio sam 10 puta jedna miniona. A vi, gospođice Sarajzi, kako ste se odlučili da igrate LOL? Čisto onako videla, da svi igraju preko ID-a. Oooo, pa nemojte lagat pred publikama, nemoj da kaži da sam te naterao, nemoj zeba, nemoj zeba. Kaži lepo da sam te ja naterao. Meni se svidio LOL kad sam videla, znači jedan video, tako da ću u to. Jeste ono, sve fancy, ali... E, beži, beži, idi ti Yasuo! Brate, nemoj ga na feedu, te molim vas. 5-2! 5-2, what the fuuuuck? Vidi, tačno mi izleđa. Alo, ovo nije humano. Dolazim, ej, dolazim, dolazim, dolazim. Kod tebe... Kaži mu rim pis. Vidi, ga mene napada, pa nije fair. Jebati ti sve ukrala si mi ti u jebelikima. Nije smešno, plaću. Plaću. Uvijek sveha. A sorry. Zjebavam se, ova stvarno rekla sorry, brate. Neće da umrem, vidi ga. Oh, aj sorry. A ne, ili šta si ti bi rekla? A, sorry. Tako je. Brate, jesi vidio što si imao taj master? Brate, šta je ovo mrga? Koliko je profesionalna, brate. Bum! I am the pro. Zukam. Hoću sve nokta, brate. Šta? Hoću si nokta. Ne, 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 ne. Ne. Mogu? Ааа, жилю! Ааа! Ааа!
Ne, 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 kako me to pogodi? E, me ne ti jebe, brate, ja sam postavam gori od tebe, be, samo, be. Strašno. Pa šta ti je? Pa bolje da ne znaš. Jesi pio nešto možda? Šta? Jesi pio nešto? Pa, sad... Okej. Priznaješ da si ništa pio? To je bilo samo jedno. Ta divike nise. Jedno, ali jače. Najbolje potrošenih 35 evra. Jel' tako? Samo ti priča tu o evrima, ode nama tower. Samo ja i ti znamo o čemu pričamo, 35 evra samo. Ne znam, ne znam. Jel' tako? Tako je. Čekaj, mi duhovi. Jel' ti mače, moj. Zuk. Ja ću ove minu one lepo, da se hiljam. Duh. Blr. Oooo. Zabavno, hvala Bogu, pa kad si ne baca automatski ulti, kiknuo sam mr, misklik. Dolazim. Nota, virudo. Mene se ostavi ovdje samo. Ajde, mastere. Da te vidimo. I jašu. De. Ne, zede, molim te, nemoj. Molim te. Bem ti mater. Dolazim, ajde, biga. Nemoj te luta, molim te. Bro, ne znaš koliko si ga sad zajebala. Ne. Brate. Brate, šta kupuo ovaj... A ja sam na jedinicu stavio, vidim, nek se baci. Bio li. The comeback is real. Ču iskjerujem ovo, brat, samo loš sam počeo, ali se vršim dobro. Zjebam, nemoj zjeba. Jel mi imamo loš tim? 0-3-1-3-1-4-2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 -
Level 10. Vidi kako ja dođem, moću sposao sam teleporti. Bej od mene, dođi ovo, dođi ovo! Beži, beži brate, beži šta radiš, ne dajvaj. Ne, dumro sam. Da dumrem ja, umjesto tebe. Vidi šta me ovi napadaju. Brate, ja ga džuka. Pa vidi bravo, neki mravi. Ima neki mravi, ona porla pored ptice i rekla mravi. Ja ne mogu, brate, ja ne mogu, ja ne mogu. Ozbiljno, brate. Pa i vidi. A ne, ozbiljno, brate. Ja ovo prvi put čujem u životu, brate. Nemoj se ljutiš, molim. Nemoj se ljutiš, prikjelo. Ne mreć. Ne, seri da me ovo pogodilo. Šta je sad? Najbem se ja u tebe i u sebe. Pa vidi, brate. Zašto mi uvek upadnemo sa nekim, ono, baš full igračima? Znači sam tako dobar, brate. I ne treba mi to. E, sad ti... Ja sam dumro. Zakazano. Vidi, Warwick me ubio. Rođa. Kako ga nije sramota, bro? Svog rođu je ubio. Samo, morat ti kažem nešto. Šta? Nosi bolest. I morat ti još nešto kažem. I morat ti još nešto kažem. Će da dumrem. I morat ti još nešto kažem. Jel može? Molim. I morat ti još nešto kažem, jel može? Ajde, reći. Ali to ću ti kažem poslije kad nas nijema. Zebam se. Plašiš me. Plašiš me.
Ne, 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 se, ne mogu se flashom, neki, mrzi me da se flashom. Ne, ne pogodio mi, brate, on ne pogodio, ladno. Lik se flashao, brate, jadam. Ja sad ne znam gdje da idem. Koliko ga žukam, brate, ja bi se utepao. Ja bi se utepao da me neko ovako ubio, brate, realno. Ne, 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 jebem ti karmu, glupu. Mislim, karmu, pravim život. Saro. Hm? Hajde opet ono za 35 evra. Jel može? Jel može opet ono za 35 evra, Saro? Kad mi tako kažeš, ono... Jel može tako? Evo. Ono... Pričat ću vam posle game, molim se. Ok. Znači, plašiš me. Tako kad mi kažeš pričat ćemo ako se game. Pa ovdje ima puno publike, ne smije to odšuta. Če da dumrem, malo, če da dumrem. Već sam dumrla. Evo, već. Evo, ja rekao. E to je neko protivnički igra Jax. Hm? Šta to neko... Ok, zivam. Ok. Ok. To malo, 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 malo. Ok. Help. Uvagovao sam se ovog malka, ja smo... Duh! Duh! Dolazi manj! Du-du-du-duh, mre! Ne podrigivat! Molim? Nemoj da rimujem, molim te! Gledaj ovaj master flashkus! Mastere, odakle ti ubrzanje, stani! Neću ti da... Varvik je tu! Ne, ne, Varviće! Šalio sam se! A gledaj master je tu, brate. Vidi popi, brate. Vidi je Thunder Lord. E ne. Tako je, pa svi troje da ide. Idemo u pohod. I onda dođe njih troje još. Ajde, skoči, ja su oskočili ti na 40 dana. Vidi, drugi Warwick je došao. Brate, nemoj mene da... Uuuu, zajebala ga, teško, brate, nije lako. Alo, pa, gdje bežiš to? Bežim na pentu, brate. Brate, šta je ovo? Koliko ih serepe, koliko ih nasralo da ne napravim pentu, vtf. Juri, ovo budalo glupa, brate, da sam imao Ignite napravio, mislim da sam bacio Ignite napravio bi pentu. Koliko ih posralo. Oh my god. Saro, nemoj opet ono da bude smiri se, molim te. Čak šti? Zevam te, kaži mi. Kaži mi. Kaži mi. Kaži mi. Kaži mi. A da, i kaži mi. I kaži mi ti, brat, govori mi. Brat, govori mi, bre. Pa šta? Ne kontam. Ajde, Maokai, Maokai.
Čekaj, što se tu uči? Bolje da ne znaš, brate. Znaš što make a double kill right now? Sad ću skočim na tebe. Jel može? Jel može opet? E, opet sam skočio na tebe. Jel hoće opet? Ajde, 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 bi ovog ve, brat. Rip. Nisam mu ni kijanta skinuo. Brate, be, šta radim pa ja, be, what the fuck? Teo sam me, brate. I ja sam, brate, još gori od vas. Sreće, ti si se izvukao s te gužbe, ja gledam šta je ovo sa neka svetla. Ja sam se zajebao, mislim, neću da postujem, izvinjavam se, nemoj se ljutit. Ja se neću ljutit, Saro, molim te. Ajde, ajde slobodno. Šta? Slobodno. Brate, ja džukam ovog jesona, stoji nazad. Omaga! Omaga! E, meni nek jebe. Omaga, brate, ja će... Jao, koliko sam dobar. Ne, Warwick me juri, ne. Brate, ja sam dobar. No, ja znaš nekog ko bolje igra od mene? Naravno da ne znaš. Pa znam, evo ovaj, bilo ko, koji je naši protivnik, treba. Ne. Ja ih petoricu bilo, nemoj zeba. Znam se, brate, ajde, ti si najbolji. Nemoj zeba. Pa znam, ja znam za te najbolji, nemoj zeba. Ne mogu da skočim, ću se saranim. A ja volim crvenu boju, ali ono... Ne ide. Neće da prođe. Ne, seri. Jebem ti Saru Sokolović. Šta ti? Nemoj se zbuniti tako, molim te. Ne, molim te se zbuniti tako. Brate, ne! Sad će mu to varit. Ne, pe mu, pe, ne! Koliko sam, brate, ja u stvari... Ne sam. Brate, malo kaj, please. Aaaa, Sparta! Ne, hoću zgradu! Ne, brate, no sam loš, da sam ubio jednog napravio bi... Kvad. Jel bi mi se rasetovala magija? Jebem ti pop. Hoće li se ova borba završiti? Igramo još poslove, Sarskoj. Igramo još poslove. Sara Brej. Ah? Igraš još poslove? A ne, Vupete. Idem. Šta? Ti, brate, odabiraš neku igru tašno da igramo sa nekim, ono, tu. Šta, bre? Šta si rekla? Nemoš. Ja da ponavljam 100 puta jednu te istu reč ne igra. Da. Nisam te čuo, uključena mi muzika, evo snimam, bre. Pa, logično. Pa, kaži opet, bre, brate. Sad sam zaboravila što sam tela kažu. Pa bolje što si zaboravila, veruj mi, ti mnogo pričaš. Jej. Zeban. A i tad i sad? Pa zaboravila sam. I tad i sad mnogo pričaš. Pa zaboravila. Ne može sad da smo u game, ne može. Mislim, snimam, posle snimam, posle ćemo pričaš. Ajde, be. Ne, mastere. Bum!
došli na šimim. Nemoj sada, budem, ne. Imam brate 99, farmu 25 ima. I brate, ja sam pro. Ti znaš što znači pro? Prosto retardiran osoba. Tako. Nemoj mene vređat, nemoj sad dođem da ti pokažem ko je to. Mislim, nemoj zeba. Ne. Ne mi se dođem pokažem šta je to prosto retardirana osoba. U centari grada. Opa. Brate, hoću ja nekoga da napadim. Brate, hoću ja pentu sad da napadim. Hoću, ali nema. Ajde. Kvadra! Penta, give me a penta. Morgana. Give me pentak, Morgana. Morgana, ću ti kupim čokoladu. Penta bre, sliko sam bre. Penta kill bre. Brate, pogledaj, ti jedan lik da ostavi jedinu za neko. Abe, penta kill bre, si vidla penta kill bre, ali napali se sad. Napali se odmah, ajde sad se napali, odmah. Neću. Si se napalila? Ne. E sad ti doći odmah kod tebe, kući. E se napalila. Šta sad da kupim, brate? Imam 3, ajte, imam 4, ajte, ima... Imam jednu ideju šta da kupiš. Nemoj, molim te, nemojte vi sada pričati. Ja znam šta ću reći, a nije pristojno jer ima i mlađi publik. Molim! Ne mogu sad snimam video, ne mogu da pričam u video. Da, 4. Ne smijem da dodajem adrese. Ja sam se flashom brzo, ono, nisam mogu. I šta je sad, sad niko ništa? Mhm. Sad su svi otišli na jednu stranu. A tamo mene ne ima. A ne, sada najbolje. Da me na red ne ubije, neću ja da rizikujem, bre. Ima svakakvi. O čemu pričam, bre? Ne. Brate, ja sam baš otovao Morganu. Šta je ovo? Ne. Please, no. Dođi. Ne ubićaj me red. Hilaj me red. Srećno, okej. Brate, koliko sam, ja nisam srećen, ja sam, brate, jesi igraš, ne znam. Sad ću tamo, vidiš šta ću, šta znam? Sad ću ovoj Morgani, kako uspem. Dođi Morgana, mi baci onako, ja ću baci me na nju i onda ću i dođem. Dođi Morgana. Ne, me jebeš da mi je toliko mi se odaljila da ne mogu bacit me. Koliko sam sad tela, ja bi sutepao, mislim da ću sutepao.
Već pola sata igram ovo. Pa da. Ajde ubiti ovoga. Brate, ovo za april, brate, što se zovu kovi botovi, uđi mi u oko i zbunim se. A jedeš pite. Nemoj psovat, ima i mlađe publike. Zepalam se, bre. O, samo moji stari ljudi i deca, samo to volno da čuje. Šta si sad radio? Radio sam to da sam izgubio turek. Ne. Divno. Ajde, sua! Ultaj! To je to, bra. Nice. Bravo, master. Koliko si glup. Lik se flash ljuto. Brate, ovaj Z full critical stavio, nije, nema 0%, ne znam. Udruži krit. Varvike, Varvike. Brate, on će mu ubije. Uuu, moj damage, brate, šta je ovo? One shot, ovao sam dečko. Uvanšotovao sam ga, bre. Ja ne mogu ovaj game više da igram. Ajde, ultaj me, ajde. Ajde, ultaj me. Bravo. Easy, bro. Level 6. Brate, nosi ovaj varvik, mislim, ne. Ne, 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 ovaj varvik enemy, brate. To je to. Ne, umrla je. Ubili jedno drugo. Zede, stila i kill, molim. Thank you very much. Brate, ako mi sad ovo pobedimo... E, da, nisam rekao, specijal za 100 subscribera ću pravim montažu. Mislim, montažu v kloša 98. Brate, ja ću ih sam pobijem, bre, šta? Plaši se, brate, petorica od mene. Ne, zebane me, zebane me, zebane me, sad zebane, aj mrš kuć. Brate, nemoj zede, molim. Zede, nemoj se, molim, vređim. Ajde, dođi, Varvike, sad ti. Bam, čudo. Ne, ne, ne mogu se zonju, nemam zonju, brate, petno samo nemam. Ti si uzela na Varvika te report, ja bi se te pao da mi tako radi mozak. Zebao se. Ajde, nemaj, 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 ajde, nemaj zeba. O, nije pa, ajde u piču, nemaj zeba. Ajde, nemaj zeba, ajde u piču, nemaj zeba. Brate, traješ to pa, ti si 16 i onaj, ti si 12 i on 16, zašto pokušavaš nešto? Ne. Na last hit ostao turet.
Ja imam 5200 neko omog. Ja sam pun slow, zgod. Znači omog. A znači ne zeban, nemoj zeban, nemoj zeban. Šta ti hvan shotujem, brat, imam 700 AP. Brate, šta pokušava ovaj master? Beži mastere, bem li ti sve. Mastere, ću tu tepa, mastere. Mastere, obećavam, ću tu tepam. Ne, lag. Nemoj mu ultaš. Ultao me, rezbao sam. Aj, jebem su sebe. Ne, ne, nisam ga vidio, nisam ga vidio, ve. What the fuck? E, pravi završ. Nexus, samo Nexus, samo Nexus. Dobro, vidimo damage adventures. I... Najljepši sam. Brš, najljepši sam. Najbolji sam. Easy. Easy, brr. Good boy. Easy.